nažalost, već duže vremena se priča o potrebi za izgradnjom doma za stare, koja jeste realna potreba. Mi smo imali iniciranje od strane određenih organizacija, penzionerskih organizacija, koje su takođe uvidjele ovu potrebu, jer živimo u jednom turbulentnom vremenu gde stvarno mladi ljudi nemaju vremena, odnosno ne razmišljaju o tome da će da ostane i da će biti potrebno da ono što ostavimo, šta mi ostavimo za sebe, to će nas sačekati negde u nekom periodu kada mi budemo stari. A takođe, s druge strane, deca veoma često poslednje vreme, kažem, susrećemo se sa mišljenjima da nemaju potrebe, odnosno nemaju tu odgovornost da treba da brinu i organizuju zaštitu, pomoć, podršku svojim ostarelim roditeljima. Misle da to treba da radi institucije, što je potpuno pogrešno. Institucije jesu tu da pruže određenu uslugu, pomoć i podršku, ali u onim situacijama i slučajima kada su ostarela lica sama i kada stvarno nema ko da im pruži pomoć i podršku. A kada su tu deca koja to ne žele, to je već neka druga priča i to ne može i ne bi trebalo da se toleriše. Znači, i s obzirom da se susrećemo često sa takvim situacijama i ponekad veoma često i mi sami razmišljamo koju vrstu usluge da primenimo, a potrebno je određeno staro lice da se zaštiti, onda i naravno u situacijama kada su kapaciteti oko nas prepunjeni, onda je već problem da odgovorno zaštitite jednog ostarelog našeg korisnika koji to od vas očekuje. Iz tog razloga je preko potrebno dom za stare ili analize naše na to ukazuju, koje smo radili pre 2 godine, ja već mislim sada, da je preko potreban dom za stare za ovaj okrug, ne bi bio, znači, ugrožen nijedan dom za stare iz okruženja. I negde je ovaj projekat ušao, po mojim saznanjima, u da li 7 ili 10 prioritetnih projekata. Kada će početi realizacija, ja o tome ne mogu da govorim, mada kažem, insistiram uvek kad god mi to mogućnosti omogućavaju, ja insistiram na ovoj ideji i na realizaciji ovog projekta. Određene su određene pripremene radnje, to znam, razmišljalo se o lokaciji, postoji idejni projekat. Mi smo takođe imali jedno sudijsko putovanje gde smo posetili domove u Sloveniji koji su negde domovi sa visokim standardima koji bi možda mogli da se primene i ovde kod nas. I prosto, kažem, ideja je vrlo na domak realizacije, a početka realizacije, ali tu moraju, znači, i drugi određeni uslovi da budu ispunjeni, koji ne zavise samo od nas, tako da prosto kada će to biti, insistiramo da projekat krene sa realizacijom, ali da li će to biti u neko dogledno vreme, što bi mi želeli, to ne zavisi samo od nas.